tog dana kada je trebalo da ima 75 kg, zbog kortizola i stresa i nervoze mu se digla kilaža na 79 kg, dva dana pre merenja. Onda mi je Marko Dimitrijević objasnio šta se dešava ukoliko se desi stresna situacija u takvim momentima i kako ti zapravo organizam, ja kažem pa čekaj, od čega je mogao da dobije to? Nije dobio, nego je imao punjenje vodom i ono što je trebalo zapravo da otpusti, organizam je zakucao i nije hteo da otpusti, nije mogao da ide u WC, najprostije rečeno, trebalo je da ide 10 puta u WC. Od nervoze, kad je pao organizam u to stanje stresa, adrenalin skače, kortizol i zakucao. I umjesto da ima 75 kg to veče, on nam javlja da ima 79.